Idemo na ulice grada Beograda. Anđela je negde na terenu. A nije na ulici, izvinjam se. Anđela, na terenu si. Gde si? Dobro jutro, Katarina, kao i svima u studiju. Nalazimo se ispred Olimpijskog komiteta Srbije, a nova grupa srpskih sportista trenutno u Tokiju, reprezentativci Srbije kao u plivanju, judo, tenisu i stoni tenisu, naravno kao i ženska košarka. Svi oni su smešteni u jednom olimpijskom selu. Nina Stojanović, Ivana Jorović i Aleksandra Krunić su takođe otputovale, a danas putuje i Novak Đoković. U drugim gradovima Japana nalaze se odbojkašice, vaterpolisti, takođe basketaši 3x3, a ostaje nam još atletika, kajak kao i karate. Toliko za sada od nas, nama ostaje samo da im poželimo sreću. Studio.